Danas, posle ove saobraćajne nezgode koja se dogodila, u službi urgentnih stanja prošlo je 23 pacijenata. Imamo i sa teškim telesnim povredama ljude koji nisu u ovom trenutku životno ugroženi. Svi su prošli dijagnostičku obradu i sve te dijagnostičke procedure. Ono što radimo u ovom trenutku je sanacija i saniranje povreda zadobijenih u saobraćajnoj nezgodi i posle dodatne trijaže, znači rasporedit ćemo povređene po odeljenjima. Znači, kažem, ima pacijenata sa prelomima, otvorenim, zatvorenim, to su teške telesne povrede, sa povredama krvnog koša, ne bih pojedinačno pričao, pošto je dosta njih, kažem, 23. Ono što mogu da kažem, da su svi, opet podvlačim, u stabilnom opštem stanju, zadovoljavajućih vitalnih parametara i posle dijagnostičkih procedura, kažem, uradit ćemo hospitalizaciju svih ovih povređenih, tako da se nadam da će ovo proći u najboljem redu.